dragi, vratili smo se nazad, poštovani gledalci. Još malo brojimo sitno do kraja emisije, onda možemo da nastavimo, da uživamo u današnjem danu. Ali rekla sam i nagovestila sam da ćemo malo pevati, jer kako drugačije da završimo današnju emisiju nego muzikom. I nastavit ćemo posle ove emisije u istom modu. Ali kako da ne nastavim kada ja vidim ovu devojku? Ne, ja ne znam. Svaki put kad je vidim, ja se raspoložim. Zašto? Lepa, mlada, zgodna, odlično peva, pritom je jako obrazovana i što je najjače, ona i ja imamo tako neku posebnu energiju. Ali ajde, neću da dužim, ona je Sara Reljić i na moje veliko zadovoljstvo sa nama je ovdje da nam ulepša kako vama, tako i nama ovo jutro. Sarice, jel tebi dobar dan ili dobro jutro? Meni je zora. Zora? Zora je svanula. Dobro jutro, Sara, onda. Ali hvala ti na divnoj najavi. Pritom moram da pomenem obrazovana, pre svega. Obrazovana, pre svega. Pre svega. E, malo ljudi to zna, iskreno ti kažem, ja nešto to i ne ističem. Zašto? Zato što nekako, kao da se to sve manje ceni u ovom današnjem svetu, tako da kao... Kako kod koga? Kako kod koga, jeste, i to je veoma istinito. Tako da, eto... Imamo lep povod za današnju emisiju i hvala ti na pozivu. Hvala tebe što si nam došla. Da, povod je fantastičan. Vidjela sam te, bila si isto i podobnjena. Ja kada sam vidjela pesmu, kada sam vidjela spot, jer rekao, čekaj, ovo moja Sara. Imat ćemo prilike da vidimo spote od tih koji je kod nas, ali pre svega mi reci kako si, sve nove pesme, šta ima novo, kako mama, kako životinsko carstvo. Životinsko carstvo je tu, kao i uvek. Znači, tri mačke, dva psa, nismo ništa novo udomljavali za sada, osim što Filip ima neku novu životinju. Sad, da li smijem da pričam o tome ili ne, ne znam to, nek bude, eto, njegov. Dobro, ima zmiju. Ima zmiju. Možeš, slobodno priči, slobodno. Tako da, eto, to je to. Filipov sin, super. Snajka, tako da, eto, svi smo fenomenalno. Fenomenalno. Da, pa porodično. Drago mi je, mama, ja sam očekivala mamu da vidim ovdje. Pa da, mama spava. Spava? Mama spava, zato je došao moj brat od tetke sa mnom. Pa da. E pa fino, fino, fino. Reci mi, kako je bilo na spotu? Ja, pa, ono, okej. Sada zadovoljna. Šalim se, ne, ja sam jako zadovoljna kako je sve to ispalo. Zadovoljna sam sobom. Jedino što je to bilo sa podbolovima mnogo velikim, ono, posle saobraćajke me sve živo bolelo. I onda to vežbanje koreografije, imala sam neku saobraćajku. Nisam ispratila, šta je bilo? Pa ništa, slupali smo se i tako da smo se malo i ugruvali i svašta nešto. Ali vidim da ste svi okej. Svi smo okej, sve okej osim auta, ali dobro, bože moj, kupi se drugi auto. Kako ja volim da kažem, meni je moj auto spasio glavu. Znači... Pa da, svi su se airbagovi uključili, tako da... A dobro, bitno da ste živi, zdravi, da je sve kako treba, auto se zaradi. Zaradi se, hvala Bogu, sposobna si, ne za jedan auto, nego za ceo vozni park. Daj Bože, iskreno. S obzirom na to da smo kao planirali pesme i to, i onda baš nisam očekivala taj trošak. Ali okej, mislim, život je takav, tako da bitno smo mi živi i zdravi. Ali da, eto tako, bilo je na snimanju, bilo je divno u smislu da su devojke bile divne, te plesačice. Bila je baš super energija na snimanju spota, što je jako bitno. Bila je baš nekako energija ekstra i onda nisam ni skontala da je prošlo već, ne znam, preko 12 sati od snimanja, pa onda preko i preko i preko. Koliko ste snimali dugo? Pa snimali smo od 11 ujutru do nekih pola četiri ujutru. Da, bilo je dosta scena, ja sam to tako zamislila i onda na kraju čovjek rekao, pa gdje ti sve misliš da staviš u spot od 2 minuta? Pa rekao, iskreno ne znam, ali stavi ga negdje. Saro. Sanja. Sanja. Na kraju će biti Sanja, da. Sanja. Biće vjerovatno na kraju Sanja.
Izvini što sam sad krenula ka njoj. Ja sam se najao da ti kažem i ja ovako sam malo meditiram. Vidim da si ti u food komi total. Jeste, meditiram, naravno ti ja želim dobro jutro i dobar dan i dobro večer, zavisnosti kako je ovog jutra. I eto, malo smo u prazničnom nekom elementu. Moram ti pohvalim, evo boje, vesele su. Bila nam je gošća pre tebe, ona je bila isto neka roze, vesela varijanta. Rekla je to sa din i da je to sa lepo vuče na neku pozitivu, na neko veselje, tako da eto. Pa jeste, da. A što ti jesi pozitivna i vesela? Hvala, ali nešto do danas. Šale, nešto. Na što nego ne komentari da kažemo, goma su iz komentara sa njih dve su se povedali, rekli oni dani važi, to je to sve. Da, to si celo naći morao da objaviš, ali nema veze. Pa dobro, Sanjice to već rekla. To je lagano. Više puta. Što sam htjela, gdje ćeš 1. maja, hoćeš nastaviti kasnije? Kako obeležavaš 1. maj? Kako obeležavam? Pa iskreno, svake godine to je meni nešto radno, tako da i ove godine smo tu negde. Ništa, kasnije idemo još jednu emisiju. Kao, 1. maj dan ne rade i mi radimo, mislim. I onda kasnije idem par sati da otpevam na nekoj privatnoj proslavi, tako da možda svratim do Filipa i Maše u Dubovac, ali mi to svi zovemo Dubaj. A Dubaj? Kao idemo u Dubaj, razumeš? Jer tamo u Dubovcu nam je ekstra. A gdje je Dubovac? To je kod Pančeva. A, pa dobro. I onda Mašini imaju vikendicu tamo i onda... svi se skupe tamo svake godine za 1. maj, oni se tamo skupe, a uglavnom smo mama i ja radno. I onda ove godine, aj kao malo da... Da odmoriš i ti? Pa da, koliko može da se odmori. Mislim, išla bih bukvalno na sat vremena, tako da. A dobro, čisto malo da se podržiš, pojedeš nešto, neku salaticu, humus. Humus. Kaže, je li moguće pre mene, ja sam inače vegetarijanac, pre mene uzeo čovjek da prži meso. Znaš kako, danas je 1. maj pa smo morali simbolično da posvetimo, inače retko kad zapravo spremamo meso, pogotovo kad je Sanja u studiju, uglavnom su to gingo bilobi artičoka, ali danas je roštilj, pa smo onda nekako kao da imamo roštilj ovdje i u studiju i onda smo ga povezali. A da si rekla, verovatno ne bi. Jer inače je normalno da se u emisiji prži meso, pa baš da kaže, me samo nemajte meso u emisiji da pržite se. Inače, stvarno dosta mesa spremamo ovdje u emisiji, verovali ili ne. Mi imamo tu neku vam ti ja to rubriku i s razlogom je neku vam ti ja to. Jer retko ko od nas to sprema na dobar način. I ja si spremio dobro, barem. E, pa belo meso je odlično, ćevapi, džene, džene. Iskreno ti kažem, nisam zadovoljen. Sanja? Ne. Da, nije. Pa bilo je ono, malo smo izistali luk. Papričica, tu malo smo im poruća stavili čeri, paradajz, ali belo meso je odlično, a... Ne, pa Sanja nije probala belo meso. Paprika je odlična. Ne, belo meso je fino. I paprika je odlična. Mešano meso nije bilo nešto, ali dobro. Nećemo o hrani, nećemo o mesu. Možemo da pogledamo spot. I onda da se vratimo da komentarišemo... Za lepo dobro jutro. Da, za lepo dobro jutro. Momci, uživajte! Imali ste priliku da poslušate, da pogledate fantastičan video. Sara Reljić je napisala pesmu Neformalno. Meni se dopala na prvo slušanje i na prvo gledanje. Nadam se da će se dopasti vama. Ako niste ispratili, možete to pogledati na YouTube kanalu. Saro, ti si rekla da sam neki problem sa samom pesmom i sa Instagramom i sa YouTubeom. Da, imam problem i sa pesmom i sa Instagramom i sa YouTubeom. Čak i sa TikTokom, sad koliko je to moguće, ne znam, ali eto, pa ne znam zašto se to dešava. To se dešava i šta da radim ja sad tu. Ja i dalje planiram da izbacim ovo što sam pripremila, tako da mogu da prave problem koliko hoće, kogod hoće, ali u suštini prijavljivali su ga kao zbog nasilnog sadržaja, zbog seksualnog sadržaja i golotinje. Da, ja sam radila spot bukvalno po uzoru na neke MTV spotove. Međutim, nisam htjela baš toliko da idem daleko koliko su oni išli. Tako da, kao, jesam ja tu polugola, ali u suštini nisam toliko gola da bi oni to banovali. Onda to znači da bi oni svaki spot koji je u kupaćem kostimu trebalo da banuju, razumiješ? Još nju je postao jako rigorozan u posljednje vreme. Za određene ljude. Da, kad nam je bila Kaja Ostojić, ona nije...
nije bilo godinje, možda jako malo. I znam da je obrazloženje stiglo njoj na mail da mora da skloni scene gde su joj gola stopala. Ja, wow. Jeste. Da. I onda smo se više šokirali. Kao ima jedna scena gde se možda vidi kao malo pozadina. Da. Ta jedna scena. I sve scene gde su stopala. I ja rekao, what? Evo, ja pozivam sve ljude da ukucaju Cardi B, Doja Cat, Megan Thee Stallion. Bukvalno sve te ljude pozivam da ukucaju njihove spotove. I tamo ne samo da ima golotinje, nego ima i satanizma, ima i mučenja, ima i krvi, ima i vađenja očiju. To je katastrofa. Fuj. I to je kao super. I to se ne banuje. Znaš, to se ne banuje, a mi se banujemo kao, okej, šta god, nema veze. Sljedeće spotove ću da izbacim sve te malo golije scene i ostavit ću, pa očigledno će da ostanu samo kola jahte i neki moji, eto, playbackovi onako izbliza i to je to. Pa ćemo da vidimo, valjda će to biti okej. A dobro, u suštini ljudi vole tebe da slušaju, okej, naravno da gledaju, ali što rekla Marija Šarifović, ljudi koji ne znaju da pevaju, oni se skidaju, imaju spotove, a tebi spotu ne treba. Te ti donesi da se pojaviš i da čuju tvoj glas, sve ostalo pada u vodu, tako da Saro, mogu da te bane koji god hoće, ti imaš... Ja pevam, oni banuju, ja kažem i ja šaaa. Ti da snimiš samo i tablet ovako da stoji u pozadini i da se čuje tvoj glas, to će biti slušano i to će biti kako treba. Kod ljudi nikad nećeš biti banovano u prevodu, tako da to ti je lagano. Što bi se reklo, cancelovano. Cancelovano, da. Danas je to in cancel ta kultura, sve bi da zabrane, sve im smeta. Znaš, verovatno ide tebe... A sve ih interesuje. A da, sve voće, sve žele da znaju, da, a sve im smeta. Neverovatno. I to uglavnom kad vide lepu mladu devojku ili nekog mladog momka koji jednako ide mu to dobro i sve to lepo radi, onda kao, užas, sad ćemo nekomu nešto da se ne izrazim sad da uradimo i onda nama će biti bolje, ima bolje da se osjećamo. Verovatno se ne osjećaju bolje. Nama će biti odlično. Znaš, ćemo mi da slušamo Saru. Saru će da priđe za klavir da vam nešto odlično. Mogla bih. Imamo neki problem sa pedalom ovde, ali... Ja sam uključila neke strings, nešto, pa ćemo nešto ćemo da se snađemo ovde. Biće neki mix. A? Biće neki mix. Da, ali ja i dalje imam naviku da pritiskam pedal ovde, tako da... Ali ja sam tu upalila, evo. Okej, nešto strano ću, može? Šta god ti želiš. Volim i strano. E, ja se izvinjavam ako nije baš dobro, tek sam ustala, ljudi moji. I just want you close. Where you can stay forever, you can be sure that it'll only get better. You and me together through the days and nights. I don't worry 'cause everything's gonna be alright. People keep talking. They can say what they like, but all I know is everything's gonna be alright. No one, no one, no one can get in the way of what I'm feeling. No one, no one, no one can get in the way. Eto, malo sam se... Top sarice. Pa da, malo je ono, okej, okej. Odlično, Alicia Keys, prelepa pesma, zaista. Pa ja sam devojka koja je odrasla na Alicia Keys, zato što ono kao klavir, pevanje, to je ona. I onda nekako svaka mala devojčica koja svira klavir i koja voli da peva, zamišlja da bude ili Alicia Keys ili kod nas Aleksandra Kovač. Alicia Keys je... Moj personalni favorit, malo već je bila, ali da, eto, to ti je to. Onda sam ja, evo sad ću verovatno još jednu njegu. Odlično. Ja obožavam Alicia Keys, posti me na mladost neku.
i na jednu devojku, tako da jest. Opa, na koju devojku? Nema veze, sad to nije ni bitno. Jedna devojka. Ne zna ni ona, znaš ko? Šalim se, ne, lepa pesma. Aha, znači samo si je uhodio? Ne, nikad nisam uhodio devojke. Ali je zaista sličnost je između njih dve. Pa zbog toga, otuda. Da, sećam se da sam zapravo, ne znam, bila je određena pesma, ja sam to... To ranije bilo, pošliješ ono SMS i kao pesma stigne nekome na telefon, ne znam da znaš to. Nisam. Imaš kao novinam u časopisu za klinci, imaš kao pošliješ ono pozadi, kao da hoćeš neko da iznenadiš, ima kao neka pesma, uglavnom su to balade neke, i onda ti kao pošliješ poruku s tu pesmu. I kao kažeš čao šta ima ili baš mi se znaš, ja sam kao pozadi, kao. Eto, toliko o tome. I sad recimo imaš jednu porukicu, kaže ovako Zoran, kaže prelepa pesma, još lepša naša Sara. Mogu samo da te mrze, loši nastrojeni ljudi, gure samo dalje, se najbolje u dalje karijeri. Pozdrav Zoki Markovac. O, hvala Zoki. Zoki je legendica, inače naša i jedan car veliki, mi ga pozdravljamo ovom priliku. Aha, vi ga već znate, on je verni gledalac. Jest. Jest. Wow, onda još veći pozdrav za Zoki, ja. Ovaj, pa da, ja to uvek kažem, mogu da mrze koliko hoće, ja mogu da volim koliko hoćete, tako da... Ne možete vi da mrzite koliko mogu da volim. Ali veruj mi, bukvalno, ja sam ti takva, kod mene je, ne znam, nekad ljudima to nije jasno. Što ti sad nekome nešto ne kažeš, što je on tebi to uradio? Ma nek je njemu široko polje, a ja ću da nastavim dalje svoje i... Samo teraj dalje. Bukvalno samo teraj dalje. Samo teraj dalje. Ne osvrći se. Samo teraj dalje. A nema neko ko te konstantno sabotira ili pokušava da sabotira? Pa dobro, to u našem poslu uvek ima, ali ovaj... Znaš šta je tu žalosno? Što ja na tu osobu uopšte ne obraćam pažnju. Ovaj, ne sabotira ona samo mene. Ona pokušava sve neke mlađe koleginice da sabotira. To je baš bez veze. A ja na nju ne obraćam nešto pažnju, onda tako kad mi kređe moja drugarica da mi se žali kako je, ne znam, napakovala ovo, napakovala ono, rekao, ja, Bože, dragi, hoće li se ova žena ikada skoncentrisati na sebe, a ne na sabotiranje drugih? Pričamo javno ličnosti? Pa, mislim, relativno je javna, nije toliko javna Srbiji koliko je... Nije bitno. Nećemo pričati kako koja te ne žališ. Ali da, jer ne možeš ti... Ja to nekako vidim kao određena količina energije, razumeš? Ne možeš ti da imaš energije i za sabotiranje nekoga, i za napredovanje, i za rad na sebi. Mislim, konkretno ja nemam energije za toliko, ja jedva imam energije za rad na sebi. Mislim, to loše zvuči, ali mislim, svu energiju nekako kanališem ka tome. I onda kad neki ljudi su negativni, ja se prosto pitam kako su oni dalje... uspešni ili uspeli ili što god. Ne volim nešto puno da upoznajem naše javne ličnosti jer se razočaram. I onda uvek kažem... Postoji neka koja te razočarala ako bi se upoznala? I da li bi rekla? Koja? Možda si, ne kažem razočarala, ali možda si očekivala nešto drugo, ali dobila si nešto treće ili videla nešto treće. Pa možda je bio samo loš dan, znaš. Svi imamo te loše dane. Da, svi imamo te neke loše dane, tako da ne mogu sad da generalizujem, ali... Imala sam, da, pa imala sam dosta tih situacija, nažalost, i onda... Ali imala si nekih lepih, sigurno, situacija. Takođe, imaš ljude koji te podržavaju i koji ti pomažu onome što radiš. Da ne pričamo samo onome što je, mislim, negativno. Tako je, dobro si to rekao. Pa ima, mislim... Pretežno su to... Neki već ostvareni ljudi, pa im nekako nije problem da podiš. Pa to, glavno tako, da. Tako da, eto, to ili nekako ljudi koji su, da kažem, u mom rangu, pa onda... Da, pa... Ne znam, znam da vam ne završavam rečenice skroz, nego me... Pitate me škakljiva pitanja i gledam da nekako izbegnem. Pa ne, evo, na primjer, ljudi koji su s tebe ili koji ti daju neki savjet i koji su tu, mislim... Znaš šta, nisam imao. Ko ti se najviše našao tu kad ti je bilo najpotrebnije? Da ti udeli neki savjet dobronamjerni, kritiku dobronamjernu, ili si ti bilo uvek samouka, tu je bila mama, porodica i niko više sa toga? Uglavnom je to bilo. Uglavnom je bilo baš to, zato što... Prošle nedelje sam bila baš kod Ognjena u emisiji i Andrejana Čekić je predstavila jednu devojku. Ja se izvinjam sad što se ne sjećam imena. Predstavila jednu devojku, rekla sve najlepše o njoj i onako baš je
pohvalila i pustila je devojku da otpeva jednu pesmu pored nje. Ona je pevala tercu i onda sam rekla Andrejani, e, svaka ti čast, jer nijedna tvoja koleginica mene nije ovako podržala, a znale su me mnoge. Čak su se pravile, pošto smo radili zajedno neka veselja, čak su se pravili, na primjer, u emisiji da se ne poznajemo, na primjer, ili tako nešto. Tako da mene, eto, to zna da razočara. Pa ne znam zbog čega, veruj mi da ne znam zbog čega. Ja pozdravim i, ne znam, nekoga iz produkcije koga upoznam, pa ga vidim posle 300 godina. Ja kažem, gde si, vrate moj? Znaš, nemam ja taj problem, ali nešto ima u ljudima, neka sujeta, nešto veoma tužno što se mene tiče. Meni je to sve tužno jako. Ja kažem, brate, ako nećeš da širiš ljubav, onda nemoj da širiš ništa. A ja sam, ono što sam ja zapazila, što mi je bilo jako drago, da su stvarno svi gosti kod Ognjena u toj emisiji kad si zapevala špansku numeru, ako se ne vjera. A, Una Mora. Da su stvarno uživali, to je mi se baš videli po faci, po da, po to Katarina Grujić i Andrejana su stvarno, gledaju te, ne trepću. A ja sam bukvalno gledala i nisam trepnula dok sam ne slušala. To je jedna od omiljenih pesama i jedino što sam se ja toliko uzbudila dok sam pevala tu pesmu, da sam ja pogrešila pola teksta. Nije se primetila. Ali lakše mi, ljudi, lakše mi je kad grešim tekst na srpskom, jer barem znam na srpskom šta sam ih pričala. Doduše, ne znam, jednom sam pevala od Cece, lično mogu da se istavim, moje majci užas stvari radio, rukama golim njeno nevino mlado lice iz grudina živa vadio. Mi grešimo par pesama. Ima pesma koliko hoće da grešim. Onda jednom sam pevala na svirci, kad sam pevala one pop svirke, sam pevala kao pčela u žlici čaja bi trebalo da se peva, a ja kažem kao pčela u ptici čaja. Tako neke gluposti, ljudi. I mene tako, ali me bude više blam kada kažem neki bezveze tekst na engleskom, jer kao ili na španskom, jer onda i da neko iz Španije gleda, bit će u fazonu vidi, a što misli da zna da pita španski. Ona ide tulibu divu daoću, znaš? Tulibu divu daoću, bukva! Joj, stop, ili ima nešto što te nešto novo očekuje u nekom narednom periodu, nešto spremaš novo? Naravno, spremam čitav album. Spremam čitav album, nazivam emotivno nedostupno, pa sad, da li će da bude 8, da li će da bude 9 plus bonus traka na romskom jeziku koja je već izašla. E sad, pre neki dan ja rekao, mama, odlučila sam, bit će 8 pesama, a kaže meni mama, joj sine, blam. Rekao, šta blam, kaže ona, pa gde si videla pevačicu sa 8 pesama na albumu? Pa stavljaju 8 pesama na album sada. I slušaj, i meni kao naručeno dođe neki intervju Sanja Vučić i Marija Šedifović. Obe po 8 pesama na albumu. To. I ja kažem, evo mama, nemamo problem, pazi, kad one mogu po 8 pesama da imaju na albumu, mogu i ja. Tako da ništa nije blam, sve okej. E sad, ako se završi ta balada, pošto sam nju baš ja pisala od početka do kraja tekst i melodiju, onda ćemo da izbacimo. Ako se ne završi, onda ćemo da izbacimo ovo ostalo, a nju možda negde u nekom momentu. I kada možemo da očekamo album? Pa ovako, ove nedelje može da se očekuje. Ne, 7. Mislim da će biti 7. maja emotivno nedostupna. To je inače pesma koju ljudi dosta dugo očekuju, jer sam ja nju okačila bila na TikTok misleći da ću da izbacim tad. Međutim, nagomilale su mi se neke pesme i na kraju sam odlučila ništa, onda najbolje da napravim album. Tako da, emotivno nedostupno će dođe 7. maja, posle toga ide Daljina, to je balada. Posle toga mislim da će da idu Ruke od benzina i onda dalje ćemo da vidimo. Ima čak jedna pesma u španskom fazonu. Strava. Mnogo je slatka i sve tako poletna i onako, to je baš za moju dušu. Baš, isto mi očekam da izađe album, da čujem svaku novu pesmu. I gde te možemo slušati? A mogu ja da uđem na telefon da ja to vidim? Uvek, znači, ispadnem ko neka budala zato što zaista nikad ne znam, sad sam, boga mi, sad sam uzela da pravim spisak, čekaj. Ali to svako možemo da ispratimo na tvojom Instagram profilu? Ima, može, da, i to što kažeš, ali evo, Bistra voda Sarajevo, dobro, ovo su neki privatni, Allegro Lazarevac, 18.5. Bajka Beograd, dalje idemo, 10. Ne, 12. će da bude Zavetina u
jednom selu pored Požarevca. I to mi je baš drago što su mi zvali za njihovu zavetinu. Baš lepo. Jer tu se zna da će da bude ludilo. Ma tu će da bude i ovako, i atmosfera će biti odlična. Atmosfera će bude ludilo, tako da to je to. Bistra voda, sve na, da. Sve na Instagram profilu. Da. Kragujevac, Vrnjačka banja, Ohrid i tako dalje. Hvala što si bila naš gost. Jedva čekam opet da te vidim, da dođeš opet sa novim pesmom i albumom. Mi za kraj slušamo tvoju pesmu Čarije Šukerije. Može. A vi ostanite, zove televiziju, uživajte u današnjem danu. Prijatno i doviđenje. Srećan praznik rada.